Ćao svima. Ćao. Ćao. Moje ćao svima bilo retardirano. Ajde, pokušam dva. Ćao svima. Šta je bilo mutirano? Da, ajde, ajde. Tri. Ćao svima. Ćao svima. Ćao svima. Ćao svima. Šta ti mi? Ćao svima. Ajde, pokušaj broj pet. Ćao svima. Ćao svima i dobrodošli u Emin novi video. Pošto Ema ne može sama da najavi video, to će doraditi Nina sa kanala. Nina Perić. Kako si zapagovala? Zapagovala sam zato što su me startovale devojke i pitala da li sam je sa kanala Nixis. Ja znam da mi se kanal zove Nina Perić, a blog mi je Nixis. I onda sam se kombinacija. I Instagram je Nixis 4. Da, i Snapchat je Nixis 4. I naravno, moj dečko me zove. I ćao da vidim, moram da se javim. Super. Halo. Evo snimam video sa Emom. Ajde, zovem te za 10 minuta. Ajde, čao. Ti si ludak, mišljaće ovo za 10 minuta biti gotovo. Okej. Ti si ludak, mišljaće ovo za 10 minuta biti gotovo. Okej. Uglavnom, ono što sam htjela da vam kažem jeste da danas nijemo, kao što možete vidjeti, Q&A, pitanja ste mi postavljali na mom Instagram profilu, a u isto vrijeme ćete ovdje negdje na ekranu i dole u opisu moći da vidite link koji vas vodi do njenog kanala i videa koji smo snimili za njen kanal. U pitanju je šta se nalazi u našem nesesaru koji nosimo tipa svaki dan. Eto. Tako da, eto, mislim da će vam biti zanimljiv video, obavezno otiđite, pogledajte, prihvatite se naravno na njen kanal, ono jedno divno stvorenje. Samo da počnemo češće da snima, ali mislim da radi na tome. Da. Apsolutno. Pošto je ona pod broj jedan bloger, pa tek onda youtuber, tako da blog je ovako, a YouTube mora malo više da se snima. E sad, naravno snimam mojim telefonom, tako da ću sa njenog telefona da čitam pitanja koje ste ostavili na Instagramu. Prvo pitanje, Ana Ču pita da li ste se ikada pobile. Da, ja mislim da se pobijemo svaki put kad se vidimo. Pa to mi je umjesto čao. Da, desi, ono, kao, desi, brate, ono, jedan šamar, pesnica, kao, noga u glavu i tipa zvani, apsolutno. Ne, nismo se popijele. Planiramo, ali nismo još uvijek. Da. D. Krsić pita koje crtane filmove ste voljeli gledati kao male. Pa ja sam one klasične Disneyjeve. I ja isto, Disneyjeve i mislim da mi je omiljeni bio Snežana i sedam patuljaka. Ja sam Lepoticu najviše volila, uspavnu Lepoticu. Da, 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 da. I voljela sam pored toga da gledam one crtače koji su bili na Happy televiziji, bilo je kao mjau mačkici i tako ti fazoni, to sam volila. Marsupilami. Tad, tad smo bile malo starije, malo, to je bilo oko neke 10 godine, a Disneyev i ono. Da, kad smo bile baš male. Da, pre nego što smo krenuli u školu. Do pre nego što smo krenuli. Nata pita koje biste mjesto volile da posjetite. New York, New York, piše mi na čelu, ja mislim. Trenutno želim najviše da odem u Milano i u Pariz. Znači to su mi... logično. Ono, da. Gradovi logično. Mode. Ono. Ako me volite, pošaljite me tamo. Pošaljite i pare da ide. Može i to, ne budim se. Jo, Bože, ovo je bolesno. Okay. Koliko si boja kose promijenila u životu, to je za tebe? Ne puno. Mislim, možda deluje tako, ali nije tako. Ja sam se svega dva puta, mislim iz dva navrata sam se farbala u plavo. Prvi put je bilo u drugom razredu srednje škole i tad sam bila možda nekih godinu dana plava. Poslije sam pustila moju boju. I poslije dve godine sam se opet ofarbala u plavo, to je trajalo isto nekih godinu dana, dok se sad nisam ofarbala u crno i to se ispralo i ovo je opet moja boja, tako da svega je to da kažeš dve boje. Ja sam farbala, taj prelazak iz prirodne u plavu je trajao i ne možete odmah dobijete tu, ovu plavu, tu kao blondi boju, nego jednostavno morate da budete i žuti i narandžasti i šareni, tako da, eto, dve boje. Još jedno pitanje za tebe, šta najviše voliš u tome što si modni bloger? Najviše volim modu. Mislim, moda je moja najveća ljubav i moja najveća inspiracija i zbog toga i jesam to što jesam. Mislim, zbog toga jesam modni bloger. Evo ovako, za mene pitanje je omiljena nijansa Karmijena. Ovo pitanje je bilo dosta postavljeno u svakom mom Q&A-u. Ja nemam omiljenu nijansu Karmijena. Volim da nosim crni, beli, karmin i sve između. Tako da zaista ne bih... Crni, beli. Bukvalno, pa nosila bih beli, nosila bih crni. Ovo čak mi je crni onako baš top. Top. Mislim da sam beli bi svako izgledao bolesno, ali ajde. Ove, ali nemam omiljeni. I koja šminka je ti bilo najteža, koja je najzanimljivija? Ovo je jako dobro pitanje. Pretpostavljam da misliš na to što kada privatno šminkam devojke. Koja šminka je ti bilo najteže?
Znate kako, ja nisam imala neko loše iskustvo što se tiče šminkanja. Zaista, desilo mi se par puta. Da, u stvari to je najteže kod šminkanja, pošto kao što znate, ja u 99% slučajeva idem kod ljudi kući, kod njih kući. I onda desi se da par puta neko ima naporne roditelje, majku koja ti sedi nad glavom, onda tipa, znaš ono, ti kad dođeš kao šminker kod nekoga, mislim, brate, ja sam na svom radnom zadatku, očekujem da ti i ja budemo jedan na jedan, oni meni onako stave me za trapezarijski sto i okružim rodbina. Znaš, koliko mi se ti budu dešavaju, svi onako sedi i gledaju. Ali zar to ne možeš da promeniš, misliš, kažeš samo kao... Pa ne možeš, samo možeš da promeniš, kad dođeš kod njih kući, oni ti se zasednu. Ja da vidimo kako da sam mala, jo! Naravno, to se najčešće dešava kada su pitanje šminkanja za malo maturu i to me stvarno onako... Em što me nerviram, što me jako dekoncentriši prilikom rada, stvarno. Svaka čast, zato što ja ne znam da mi... Da, osjećaš pritisak, da. Stvarno osjećaš pritisak. Iako oni nemaju pojma, razumiješ šta ti radiš, ne razumiju se ništa, opet osjećaš pritisak. Da. A ovaj, sad u jednom od posljednjih šminkanja bila je jedna devojčica koju sam šminkala za malo maturu, njena mama je baš bila naporna i govorila je kako to strašno, ništa joj se nije sviđalo, bukvalno žena izgorela. I na kraju je ova druga... Ćerka, pošto ima dve ćerke, ova druga je joj otrala u sobu, pošto i izvinula mi se, kaže izvinila, mama je tako naporna. I ja kad sam završila, mama je došla i bila je oduševljena i izvinula mi se i ona kao u fazonu izvini, stvarno to, mislim, zato što ja uvek šminkam prvo oči pa lice, zbog da ne popada ništa, da. Ja uvek šminkam prvo oči, onda, znaš, ljudi koji nisu navikli da im dete bude jako našminkano, njima bude čudno kad oči budu jako naglašene, a ne možeš ništa. Da, nije pripremljeno ništa. Da, tako da... Čekaj, mogu samo možeš, naravno. Ovaj... Dobro. I'm here. Ajde, Tarzan. Tako da to su onako neki najteži dijelovi tog posla, posla šminkera. A najzanimljivije, pa sve zanimljivo, upoznaješ nove ljude, kad mi se neko jako dopada, ostanem sa njimi u kontaktu. Mislim, to su zanimljive stvari, zaista ono... Poznaš nove ljude, pa da. E, ono što mi se također ne dopada jeste što 99% ljudi koji šminkam, oni mi ne pošalju fotografije. Znaš, kad zamolim nekoga, molim da mi pošalje, znam da ćeš se slikati na maturi, niko mi nikada ne pošalje. Evo, ako mi je... U ove sezone sada možda mi je dvoje ljudi, imam fotografije od dvoje ljudi, ja sam šminkala 30-oro. Ja ne znam šta je s tim ljudima i poslije me pitaju ovi na stranici, tipa, gdje su ti slike, ovo ono... Da, pa... Brate, ne znam gdje su slike, ono ja se pitam isto. Mislim, ne znam, stvarno. Ajmo dalje, Milutinović pita koji bih ja želila telefon da uzmem sljedeći, može li pozdrav u video, naravno, za tebe, veliki pozdrav. Koji bi telefon želila sljedeći da uzmem ovaj Nini šesticu? iPhone 6. Yes. Kristina pita kako ste se upoznali, da li se vidite često, često pozdrav, ljubim vas, ljubimo i tebe, naravno. Mogu ja da ispišem? Možeš, naravno. Pa ništa, ja sam, mislim, ja sam tad snimala, Emma je snimala i... Mislim da smo se pratile. Ja sam znala nju preko Mona Bija. Ja sam te tu prepoznala. I pratile smo se ono na Instagramu. Ti si počela da snimaš bre pod mojim nagovorom. Se sjećaš ti toga? Sad sam se sjetila. Ti si bila u Mona Bija, ja sam te smarala, treba početi snimaš. Ne, ja sam krenula da snimam, ali sam možda objavila jedan video. Nisi ni jedan. Da. Ni jedan nisi. 100%. Da, uglavnom pratile smo se na Instagramu. Da. I Emma je pitala, slušajte, ovo je mnogo zanimljivo. Emma je objavila sliku kao kako se koristi Snapchat. Pitala je, i Nina pametna, ona je znala, inače... Ekspert. Ekspert, da, baš sam ono, kidala kako koristim Snapchat. Ponudila sam se da ja objasnim to i krenule smo da se dopisujemo i ovaj, onda Ema podložila kao, toliko smo pričale, toliko smo se dopisivale. To bi smakle da se vidimo, jel te? Kao, možemo da odemo na kafu, kao ovih dana, mislim da je bio neki zimski raspust ili tako nešto. Bilo je neki zimski period, svakako bio, da. On, tipa januar ili tako nešto. Uglavnom, ja sam pristala i to je bilo to. Da, tad me Ema nagovorila, krenem da snimam. Ja sam snimila video, to jest, ali ga nisam objavila. Da, i onda da. Sam pokazala Emi i ona je rekla, pa objavi ga, ono. Da, ono, šta čekaš. Šta da izgubiš. Da, kao šta čekaš. Mislim da je super kombinacija vlog i YouTube. Da. I eto, mene ovdje. Da. Zahvaljujući Ernim. Kako će ovo biti izumirano, nisi svesna. Da. Ovaj, dobro, to je to, da, i da li se često viđete, na veliku žalost ne. Ona ima toliko obaveza, ja imam toliko obaveza, baš se retko, da. Baš naprotiv tome, baš se retko viđamo. Moramo se potrudimo da promenimo to. Moramo da promenimo, ali moram da kažem, svaki put kad se vidimo, kao da, je, da smo se vidjeli. Da. Stvarno, uopšte, to je takav tip prijateljstva da uopšte ne, da. Nema... A čujemo se često. Da, čujemo se stano, to je... Gledamo jedno... Snap. Da, Snap. Ako nas ne pratite na Snapu, zapratite nas. Ja sam Nixis 44, a ona je... E.milojevica. C. C. To uvek naglasim kod Milojević i onda kao, pa desi na Snapu. Pa desi. Pod C.
Dragana pita najbolji puder i paleta Senki. Je to kao i za tebe i za mene? Da, za obe. Najbolji puder. Ćeš mi dodati onaj crveni tamo od Rimmela? Da ga... Ću da dodam. Pokažem. Kad pre. Uglavnom, ovo je moj omiljeni puder, najbolji koji sam potrošila. Čuvam ga. Lasting finish. Znala sam da će trebati da se pokažem. Koja nijansa? Nijansa je... 103. Ivory. Lasting finish, da. Mislim da on košta tipa oko 800 do 1000 dinara. Tako nešto. Meni je on u top 5, odličan je. Najbolji puder i sad kad... Mislim sad, uskoro ću opet da ga kupim, zato što ne mogu bez njega. Što a paleta Senki, Ema zna da se ja ne šminkam. Mislim, kad stavim ili bronzer na kapak ili highlighter, iskoristim, imam paleta Senki, ali to su ove male essence i retko kad ih koristim, stvarno. Zašto ja volim da mi samo trepavice budu onako naglašene, neka stavim eyeliner, retko kad stavim. I čisto, ja kad bih vidjela s Senkama, ja bi se štogirala, skočila bi ovdje s ovog petog štreta. Ove, što se mene tiče, omiljeni puder imam tipa top 5, tipa ovaj Lasting Finish od Rimmela, Infallible L'Orealov, ovo ću ovaj mat da promijem, njega još uvek nisam, znači ovaj je klasičan Infallible, baš smo o tome pričale, odličan je True Match, odličan je MAC-ov Fix Fluid, Studio Fix Fluid, i evo da kažemo 5 je čak i ovaj Stay Essence, pričali smo u Nininom videu o tome, a to iđete opet kažem, pogledajte ga. U posljednje vrijeme, kao što ste vidjeli u mojim posljednjim favoritima, bio je MAC-ov Studio Fix Fluid, njega imam danas na licu. I to je nešto što stavim kada znam da se šminkam ujutru i da mora da stoji do uveče. Eto, to je to. A što se tiče paleti Senki, definitivno Too Faced i preporučujem originalnu Choco Rob. Tako da, eto. To si rekla je prošli put u nekom videu. Da. Da su ti cijeli. Da. Pa Too Faced stvarno ima Senki, ubija bukvalno. Jedan ćete mi šminkati. Da. Okej, mi ćete umirati. Baš tako. I know. To su banane. Šta to su banane? Tako se zove Likuša na Instagramu. Ćao, to su banane. Ćao, to su banane. Ja volim banane. Okej. Okay. Koju kremu za lice da koristim? 15 godina imam normalna koža, nemam puno bubuljice, neću onako samo za hidrat. Aha, uči za hidrataciju, nema problematičnu kožu, mlade, krema za lice. Mogu pa pazi... da ti kažem ja koju kremu? Šta hoćeš ti da kažeš? Ona obična Nivea krema. Ona obična krema Nivea, univerzalna krema Nivea. To je najbolja krema, ako imaš normalnu kožu, nema potrebe da daješ, ne znam nijakoliko, 1000 dinara za neku markiranu kremu, ova Nivea univerzalna je savršena, mislim... Da, ja ne mogu da koristim, da što imam baš masnu kožu, tako da... Da, one, mislim, ja je koristim kad sam na moru, pa kad onako malo pocrvenim i to baš mi prija licu. Mislim, ja imam problematičnu kožu, ali, ono, znam da i moja tetka i ono, mnogo ljudi koje poznajem koriste tu kremu baš za lice. Ona je univerzalna, obična i možete maziti na cijelo tijelo, a ona, neko što puno, možda košta oko 200-300 dinara i trajeće vam 6 mjeseci. Znači, dugo. Držat ćemo se Nininog predloga, pošto ja stvarno ne znam šta bi vam predložila, imam čudan tip kože, potpuno suprotan tvom, tako da, eto, ne bude to. To je nešto, to je neki univerzalan predlog, realno. Da, to je ono, svako može, pa ja sam problematično mi je koristim i uopšte mi ne šteti. Ganion star. Ganion... Ne znam, kaže da sam prelepa na ovoj slici, hvala. Ove, pitanje je kada ste počeli da se šminkate, ja sam 1000 puta to rekla, počela sam negde kraj osnovne, početak srednje. A ja sam počela na početku 8. razreda, ali moram da kažem da sam tad stavljala samo tečni puder i puder za matiranje. I to su bili Maybelline, ovaj, što ona ima, ovaj, i onaj Max Factor koji sad koristim i to je bilo to. Mislim da sam godinu, čak i dve dana samo to stavljala, pa sam možda kupila maskaru ili tako nešto, ali samo ta dva proizvoda sam koristila. Ja sam krenula s maskarom i korektorom. Dalje, sa koliko godina ste imale momka prvi put? Ja sam o tome baš pričala u prethodnom serijalu koji je bio na mom kanalu. Dobra, ajde, prvi momak u 8. razredu, prvi poljubac između 7. i 8. Da, pa meni je ono, prvi momak. Mislim, poljubila sam se kad sam imala 12 godina, to ništa nije bilo ozbiljno. Moja prva ozbiljna veza je to što kao računam jer smo bili dugo zajedno, je bilo u drugoj godini srednje škole, a ovo... U 6. i 7. razredu to je bio samo poljubac i to nije trajalo, ono. To je onako, aaa, zaljubljena sam. Tako da, ali prvi ozbiljan dečko, mislim, ozbiljna veza i dečko je drugo godine srednje škole. Dobro, vaš trenutni cilj na YouTube-u? Pa
Pa ovaj, meni je cilj da jednog dana, hvala Bogu, počnem da zarađujem od toga, to bih voljela. Čisto hiljadu puta sam rekla vezano za to, ovaj, da mi nije cilj da zarađujem, da bih ja, eto, kao vama sad, ne znam, mislim ja da bih snimala sad sponzorisane videe i tako dalje, nego želim da zarađujem iz jednog jedinog prostog razloga, a to je da bih mogla da posvetim svoje vreme YouTube-u. Samo to. Zato što ovako ja moram da tražim posao, znanine, radim ovo, ono, trčim, snimam videe i to su ti periode kada na YouTube-u nema videa od mene. Da, ti to radiš da bi mogla posle da uložiš u da. Te videe. I da. Da biste vi svi mogli to da gledate, jer mnogo je teško, pogotovo kod nas u Srbiji, ovaj, teško je zaraditi pare i teško je priuštiti sebi bilo koji od ovih proizvoda koji gledate na našim kanalima. I, ono, to si dobro rekla. Da, nije lako priuštiti to, a nije lako ni posvetiti vreme snimanju, to jest, nije to samo snimanje, tu je i editovanje, pa onda treba ubaciti taj video. Dok se nakupe subscriberi, dok ljudi čuju za vas, zapravo ovaj posao je jako težak. Tako da, a moj cilj je da, eto, postanem redovnija, to jest da se malo više posvetim tome, mislim, trenutno radim na tome, i da, ono, dostignem, ne znam koliko subscribera, mislim, stvarno to nije bitno, ja bih snimala da me gleda petoro ljudi, jer, ono, kada dobijem poruku kad će novi video, ja ne znam, ja bih u tom trenutku snimila 10 video odjednom i sve bih odmah ubacila, ali jednostavno, kao što sam malo pre rekla, to nije lako, zahteva vreme, mi imamo svoje poslove, imamo svoje živote i opet trebate pare zaraditi. Da. Apsolutno se slažem sa svim. I ono što želim da kažem takođe, kada je u pitanju zarada na YouTube, blogu ili bilo šta, ljudi odmah misle, ljudi to na neki jako loš način shvataju. Iz meni potpuno nepoznatog razloga, jer zašto bi moja zarada na YouTube bila lošija, drugačija, gora od, ne znam, nekoga ko će te pare da zaradi u banci. Lupila sam banka, nebitno. No. Čistač ulica, apsolutno nebitno. Jana pita kako napreduje dijeta, juče sam o tome pričala na Snapchatu, Andrijana i ja, tako da eto pogledaj, to jest nećeš moći sada da pogledaš, pričala smo o tome da nećemo da shvatimo ovu našu redukciju ishrane kao dijetu, nego prosto kao redukovanje ishrane i to je. E ovako, prva stvar hoću kažem, crkla je baterija na mom telefonu, ja treba da idem u grad, tako da malo da je prištedim, snimamo sa njenim telefonom, prednja kamera u pitanju. Tako da, ukoliko vidite razliku u uglu, kvalitetu i čemu godite, znate o čemu se radi. Da, posljednje je bilo ono vezano za dijetu što me pitala ona devojka, to znam. I dakle, idemo dalje. Jeca Jočić pita ko vam nedostaje trenutno. Meni niko. Svi koji mi trebaju i svi koji mi znači su tu. Baš niko. Pa, ja ne bih tamo. Okej. Okay. Evo, me razume, ali ne bih tamo. Dušane, to što je tebi obrsan video, nema mene da uznemiravaš. Pozdrav za Dušana Sakića. Šta bi promenjala na sebi? Pa ako bih baš morala nešto, to bi bila kilaža, ali to nije nešto što je nepromenljivo, tako da, mislim, ne smeta mi ništa, ono koliko god se to bez veze zvučalo, mislim. Ja bih voljela da imam suvu kožu, mislim, normalnu, a ne masnu. Dobro, i šta je po vašem mišljenju pravo drugarstvo? Pa vi ste već gledali video na temu prijateljstva, tako da ja ne bih puno da o tome možeš ti da kažeš svoje mišljenje, naravno. Koje pitanje? Šta je po tebi pravo drugarstvo, prijateljstvo? Aha, pa prijateljstvo, pa bilo koja veza, nebitno da li je prijateljska ljubav ili šta god, mislim da je najbitnije razumijevanje. Znači, ako ćeš ti mene da razumeš, ako ćeš ti mene da razumeš što ću ja danas da odem sa dečkom u grada, neću se vidjeti sa tobom, ti si mi pravi prijatelj. Ako ćeš ti mene da razumeš kada te zovem u 3 ujutro da dođeš kod mene jer ima neki problem, eto. I to si me rekla. A nisam majke mi gledala. Ovo još gore. U stvari, gledala sam, ali ne osjećam se. Mislim, nisam majke mi prepisala, to sam htjela da kažem. Ma. Sve mi je baro u životu. Šta? Tako se zove akaunt. Aha, akaunt. Koji je primer za lice u nekom nižem cenovnom rangu je dobar za masnu kožu? Ja sam devojkama sa masnom kožom uvijek preporučivala Aurin, onaj u belom pakovanju. Znam da imaju sada nova na silikonskoj bazi, onaj zeleni. Onaj baš u belom, onaj običan, njihov klasični. Prime me. Kikita se penje. On uopšte ni u jednom trenutku ne piše na njemu da je on za matiranje, tako nešto, meni on stvarno full matira, tako da ne znam u čemu je fora, ali moja koža ga obožava. Ja, ne znam, koristim onaj koji je u višem cenovnom rangu i... A pre si koristila baby skin, ali si mi rekla da ti nije ništa specijalno, da? Ne, baby skin, apsolutni, ne. Tam znam. Da. Tesić, koje su po vašem mišljenju tri reči koje opisuju drugarstvo?
Iskrenost, odanost, razumevanje. Odmah sam se sjedila, instant. Da. Iskrenost, razumevanje, ljubav. Da. Nataša Grabiljević. Pozdrav za Natašicu. Ćao, Nataša. Kad ćemo na kafu? Kad ćemo na kafu? Kad ćete na kafu? Ajde, čućemo se posle... Kad kaže čućemo se, to je najgore što može da vam kaže, Lira. Bukvalno. Ajde, vidjet ćemo nešto ovih dana. A stvarno, evo, ja ću ti poslati poruku. Majke mi. Kati, zbog čega ste bila najponosnije na sebe? Dobro pitanje, dobro pitanje. Ja sam bila ovako, ajde. Prvo kad sam završila muzičku školu, zaista. Drugo kad sam upisala fakultet koji sam želela, iako je privatni, znam sve jedno. Ovaj, to je zaista onako bilo kao cool. Nisam bila ponosna kao sad neku dostignuću što sam upisala privatni fakultet, wow, nego samo zato što sam upisala ono što me zanima. I treće, nekako sa svakim dobijenim subscriberom ja sam sve ponosnija i ponosnija na sebe. Da. Ja sam više puta bila ponosna na sebe, a posljednji put je sada kada sam se prebacila na drugi fakultet i ovo prvi put kažem, evo snimamo, čekaj! Pozdrav za Ninu mamu, gledat ćemo snimati. Ćao mama, da. Posljednji put, mislim ovo prvi put javno kažem, prebacila sam se na državni fakultet, radila sam prijemni i upala sam na budžet, tako da tad sam posljednji put bila najponosnija na sebe i to je ono jedno veliko dostignuće, da, i nešto za što sam se ja zapravo baš potrudila. Svaka čast, Nino, već sam ti rekla. Đurković kaže da li biste se vratile, da li bi vratile vrijeme ponovo vezano za osnovnu školu? Ne. Da! Ne! Da! Ja bi se u srednju vratila i jednu i drugu osnovnu, nikako imate video, stavit ću vam ovdje na temu gdje sam pričala baš o osnovnoj školi, mom iskustvu, ne. Da, postoji vrijeme, vratila bi se sada u osnovnu školu. Ne znam da je to ubiću te. Ups. Momentalno bih se vratila zato što sam tamo imala najbolje društvo, najbolji period mog života, nekako ta bezbrižnost, sigurnost, ne znam. Da, ti si ubio mali dečak. Yes. To je malo prije njena mama meni rekao, znaš ti Danijel je moj sin? Ja rekao, znam. Zato imam ovu maramu u kosi sada kao djevojčica. Dobro. NTIA Dol. Čiji rad od poznatih šminkera ti se najviše dopada? Dragan Vurdelja. Bog. Ne, stvarno, mislim, ne, ušto želim da pričam, ispršće ovdje kao Bertman. Jeca Jocić, ko je vaša najdraža uspomena? Teško pitanje. Razmišljam. Ne mogu da se setim. Koja je vaša najdraža? Naša zajednička ili moja kao sa nekim? Ajde, naša zajednička, verovatno. Mislim da je na to mislila. Pa, valite, možda. Naša zajednička. Pa meni je najdraža uspomena, mislim ono, kao uspomena, to sećanje kad smo se prvi put napisivali. Znaš, ja sam pomislila da smo kad smo se upoznali. Da, da. Čekala sam i kasnila mi je prvi put kad smo se nadali, ja se mogu da verujem. Da, ja sam inače kasnila kad sam išla da se nađem s Ružom, tako da... Sa Ružom, Ruža koja kasnije više od bilo koga ova... Kaže, nijednom me Ruža, nijednom nisam čekala Ružu, uvijek je na mene. Oh, to ti, eto, to ti je životno dostignuće, to ne može svako, to sigurno ne može svako. Ovaj, ne, stvarno, je baš kasno, da godine. A inače, sad smo pričale, pošto ja sad imam sanju s Dušanom. Kasno sam na prijemni. Ja na maturu, dobro. Bilo je kao u filmu, ono, izvini. Bilo je kao u filmu, ono, još me čekala drugarica koju sam upoznala na konkursu. I ja dolazim i ono, kao, da krenem da sednem i profesorka nekako kao, ne, vi stanite tu i kao svi u nas gledaju, mi stojimo i kao čekamo, znači ono kao svi gledaju u tebe, ti stojiš i u fazonu kao, šta će sad biti, hoće nas izbaciti, da li uopšte možemo da uđemo na prijemni, to je da ga polažemo, je kao, sad bih da ovdje, bilo je ono kao, zoom. Ali bukvalno, zoom in. Tako da, definitivno, ja sam kralj kašnjenja. To je strašno, to je baš strašno. Ove, šta sam krenula da kažem, idem da se nađem sad sa Dušanom ovim Ružinim, mislim Ružinim, što on kaže, ne voli me pitet, Ružin frizer. Ovaj, idem da se nađem s njim i ono u fazonu, mi sad je 7:30, ja treba da krenem, mi su u 8:15, nalazimo na trgu, ja sam trenutno kod nje u Borči. I ona kaže u fazonu, ajde, nema veze, čekat ćete 5 minuta, ja ono kao, ajde, dobro, nema veze, ipak se on druži sa Ružom, njemu će mojih 5 minuta doći kao blagoslov Boži. 5 minuta ništa, ako se druži s Ružom koja kasni po pola sata, ovo je super. I posljednje, u stvari ovo nije pitanje, da li si svjesna da te prati Vučić Perović ne, ja ne znam, evo vidite šta je napisala djevojčica, da li si svjesna da te prati ovaj iz Sinđelića? Sad sam svjesna, ne znam. Da, kako si to vidjela? Svaka tebi čast. Svaka tebi čast, treba to vidjeti, čovječe Boži. Ovaj, tako da,
Eto, to je to što se tiče ovih pitanja. Ja znam da će nakon što mi snimamo biti postavljeno još pitanja, ali šta da vam radim, eto video snimljen, to je to. Što ste uradili, uradili ste. Idem sa njim sa Dušanom, a vi svakako, još jednom kažem, ovdje će biti iznad naših glava trenutno i dole u opisu svakako link do njenog videa gdje smo snimali, ponavljam, šta se nalazi u našim necesarima na dnevnoj bazi. Pogledajte, zanimljiv video jako. Tako da, eto, nadam se da ste uživali u ovom videu. Mi vas pozdravljamo, svakako vidimo se uskoro. Ćao! Ćao!